Dobrodošli na novi praktikal UX Meetup. Evo, tu je dragi kolega Darko i ja, pridružit će nas i kasnije i kolega Dragan koji je product manager. Evo, Darko u nekoliko rečenica se predstavi, ja ću se isto predstaviti u nekoliko rečenica i predstavit ćemo temu o kojoj ćemo pričati. Hvala na pozivu. Ja sam Darko, dizajner i programer, da kažem primarno dizajner UX i UI i po obrazovanju fotograf. I ne znam šta bi još, naročito mogu, nisam neki ekspert za ovu temu, kao da sad se bavim akademski dizajnom po komitetu, da. Ali mi je zanimljiva tema jer mislim da se stvari svuda propliče kroz sve načine u svim organizacijama i svim timovima u nekom obliku, pa eto, otpucam se i ja. Ja sam Milovan Jovičić, dizajner sam po odluci, a po profesiji sam programer i nekako poslednjih godina sam napravio tranziciju od nekog rada sa kompjuterima i programiranju na dizajn i to mi se više sviđa pošto je dizajn više okrenut ka ljudima. I kroz ovu inicijativu Practical UX grupe trudimo se da proširimo znanje i da nekako vidimo ko se sve bavi UX-om u ovom našem okruženju i kako možemo da se svi povežemo i da podelimo neko znanje koje može da bude značajno za sve nas. Pojava o kojoj pričamo danas zove se, nisam ja krstio, krstili su je ljudi koji su je nekako primetili, zove se dizajn po komitetu. I najslične, sad me malo pre Darko potako da ispričam jednu anegdotu iz ličnog iskustva. U našoj zgradi, gde živim ja privatno, imamo autolift. I autolift se u jednom trenutku pokvario. I da bi se autolift popravio, potrebno da se da određena suma novca x, a pošto u zgradi ima 12 stanova, znači to je x puta 12. I da bi se to sve desilo, mora da se ljudi u svim stanovima dogovore i svako da da novac, pošto to je vanredni trošak. Naravno, to se desilo pre nego što je napravljena institucija upravnika zgrade i to malo dovedeno u red. I onda, apsolutno nismo nikako mogli da se dogovorimo da jednostavno skupimo novac i da nekako se reši taj problem. Ili neko na godišnjem odmoru ili neko neće, jednostavno ne koristim garažu, iako imam garažu. Pa onda nekako to je, jednostavno nismo nikako mogli da se dogovorimo i to je pojava koja nekako se iščistila u našem rečniku kao komitet, odnosno nisu mogli svi da se dogovore, sve strane da se dogovore kako da reše taj problem. Onda sam ja rešio taj problem tako što sam ja platio i jednostavno taj lift nije mogu nikako koristiti sve mene, pa sam ljudi čekali ispred vrata da se ja pojavim da bi ljudi utrčali. Govorimo o autoliftu, da se podsjetimo. I onda Ta rešenje tog problema je bilo malo apsolutističko. Naravno, ljudi kad su videli da to može se popravi, u roku od jednog dana svi su na kraju dali novac i videli da je to rešivo. Nekako ta tranzicija iz tog ličnog i onako svakodnevnog života u našu dizajn profesiju može da se napravi i ta neka zajednička crta, zato što dizajn komitet kao pojava je u stvari pojava koju svi žele da se pitaju u dizajnu. Kada imamo jednog dizajnera u timu i više programera, onda se desi da programeri uglavnom ili drugi dizajneri žele da imaju neku svoju reč, vide da je to izgledno, da je taj proizvod digitalni koji radimo nekako dobio neku svoju formu i odmah oni imaju neku diskusiju između sebe koja se proširi na kraju na dizajnera, ali tako? I žele da se pomeri to dugme na levu stranu ili na desnu stranu, na sredinu, da bude druge boje, da ta labela ne izgleda kako izgleda, da ima neki drugi tekst i tako dalje. I onda smo pre nekoliko meseci počeli diskusiju na Slack kanalu. Ja sam to započeo onako nekako po inerciji sa pitanjem da li je neko se sreo sa time i bilo je nekoliko vrlo kvalitetnih odgovora. I najčešće u pitanju, u stvari, integritet dizajnera koji je, u stvari, na neki način šef tog projekta. E sad, Darko može da me dopuni ili da mi ispravi, možemo sad da krenemo
oko toga da nekako razvijemo tu inicijalnu priču. Da, meni je zanimljivo to stvari šta je komitet, pošto kao nije toliko ni česta reč kod nas, ali ako koliko shvatam, to je zapravo ono što bismo mi nazvali odborom. Da. I odbor u principu postoji, mislim, svuda i postoji vjerojatno odavno. Mi imamo, ne znam, odbor u kulturi koji, ne znam, skupština izglasa. Taj odbor je zapravo neka grupa eksperata koji treba se dogovore oko neke stvari koje je kompleksnija ili veći neki problem ili neki naročito možda komplikovani ili bitni problem koji treba da se reši. I onda oni sednu i to reše. U principu to funkcioniše, mislim, funkcioniše na raznim instancama. Dizajn po komitetu zapravo ne mora da bude nužno ništa loše. Ukoliko prosto funkcioniše kako treba, to nije samo po sebi neki problem. Mislim da problem u stvari dolazi kad taj komitet ne funkcioniše dobro, kad ne postoji što kažeš autoritet, kad ne postoji neko ko je odgovoran, zadužen za odnošenje odluka, nego kad zapravo ne da se svi pitaju, u smislu kao aj sad svako nešto dobacuje, nego zapravo kada odlučuje, kad bukvalno više ljudi ima direktnu posledicu na to šta će da se desi. Okej je da sad svi mi ovde pričamo kako da dizajniramo ovu zgradu, ali da u principu se zna ko odlučuje i na koji način postoje neki sistem iz tog odlučivanja. On naravno uzima razne inpute i to je negde i naš posao i kod dizajnera i product menadžera da sažmemo sad taj neki input, ali da imamo sistem iza toga kako odlučimo šta će biti iza. Znam da ima recimo i zanimljivih nekih primjera komiteta kao koji su čak u tom nekom u nekim sukupima došli do zapravo zanimljivih rešenja, dobrih rešenja, mislim da ne znam, primjer sa zgradom Ujedinjenih nacija koja je kad se pravila po službenom svetskom ratu, bilo nešto dvojica arhitekti se zapravo radili na istom projektu. Svako je zvao neke svoje arhitekte kao tim svojih arhitekata koji su međusobno nisu imali veze jedno s drugim, ni po stilu ima, ni po čemu drugom. Jedan arhitekt je glavni bio, ne znam, iz Rockefeller, dobro, pošto su oni finansirali. Ovaj drugi je imao projekat ranije, te zgrad. I s tog klinča koji je totalno bio nemoguće, svi su govorili kako to ono ne može da funkcioniše. Na kraju je izašlo nešto što je kao ima neku vrednost i tako ja mislim da je, meni je to zanimljivo zato što obično taj termin, makar mi u dizajn industriji koristimo kao neku negativnu konotaciju, kao, aj vidi ovo izgleda kao da je komitet dizajnirao, da. I sigurno je to problem i to postoji, mislim, postoji samo, mislim da nekako, da je nekada kao izgovor dizajnera kao da eto ja ono nemam nikakav autoritet utica i svi nešto se pitaju i sad to je design by committee i kao to je loše. Ali mislim da zapravo se može lako raditi o tome da u stvari ti kao dizajner nisi dobar ili da nemaš utica, što je sad problem neke ono stručnosti u stvari, jel? Pa mislim da ili postati tima. A možda bude i problem neke socijalne prirode u smislu da nemaš, da si previše introvertan, da ne možeš da vodiš proces kako treba. To možda bude. Da, kako to sad sve u različnim timovima može da se desi, ali u principu meni, recimo iz mog iskustva, radio sam sa manjim timom uglavnom, mislim da je to bitan kontekst. Obično kad neko zove te zato što veruje da si neki kao dobar dizajner, imaš neki autoritet i onda kad te zove kaže e, tebe ćemo sad da slušamo, nama treba pomoć, ajde ne znam ovo radi i onda uglavnom bude to. Ja recimo nisam tako neke eksplicitne situacije imao da bukvalno dođe programer i da on odluči i da ovaj kaže tako ćemo, a onda ovaj ovako i da na kraju zapravo to sve tako se i implementira. Ja to recimo nisam imao. Mislim da neko postavka
u kojoj sam uglavnom radio je ta da svako može da, kažem, učestvuje u tom procesu i treba, i moj posao je da od svakog izvučem neke vredne inpute. Ali, recimo, ja nisam imao to da... Ali mislim da postoje subtilni načini na koje se možda ne misli baš često kad se kaže dizajn po komitetu. Na primjer, dizajn trendovi. Sad, to nije direktno na komitet u smislu tima koji odlučuje, ali ti recimo dođeš s nekom idejom koja je u stvari plod nekog hajpovanja u tom trenutku na dizajn sceni i kažeš, evo, ovako ćemo, zapravo ti nemaš nikakvu sistem iza toga i to je isti efekt kao... Da... Nemaš argument, ili tako? Da, znači kao, evo, ovo je sad cool, ovo ćemo da radimo ovako, zato što ne znam šta. Meni je to isti zapravo efekt, a subtilnije, jer ne može tako lako da se... ne može tako lako da se otkrije i da se vidi u timu. Neko dođe i kaže kao, evo, ovako ćemo, zapravo je to, kao ne, nema nikakav sistem. Ja recimo to vidim, pa čak i na sebi, češće nego baš taj, kao da kažem, tipičan primer, da kažem, neki školski primer komiteta. Da pitam samo ljude, ko radi ovde remote dizajn? Samo jedan čovjek. Ja isto radim remote, ali kao u sklopu tima i u sklopu agencije. I baš sam hteo da podelim to po pitanju skupljanja feedbacka. Feedback, po meni, za dizajn bi najprije trebalo se skuplja od samih korisnika, a najčešće to nije slučaj. Desi se, pogotovo ako radite remote, jer vi nemate kontakt sa korisnicima. Recimo, ako su vaše korisnice u Americi, vi ste u Srbiji i radite dizajn za nekog ko je business owner u Americi. I ukoliko vi napravite neko rešenje i dobijete feedback od tog biznisa ovde. Znači, vi niste direktno involvirani u taj feedback, sem ako ste napravili neke test sesije, pa radili usability testove ili neke druge vrste testova. Vi, u stvari, dobijete feedback koji je filter, odnosno interpretacija tog biznisa ovde, koja je u samom startu na neki način sklona da svoje lične preferencije izrazi kroz mišljenje, u stvari predstavljeno kao mišljenje korisnika. Primer, napravili ste dizajn neke sign-up forme i taj business owner koji je pustio, na primjer, tu business formu, tu submit, tu landing stranu ili formu koju ste napravili u produkciju na kojoj dolaze hiljade ljudi u toku dana i konvertuju, ne konvertuju, šta već rade. I najčešće feedback koji možda dobijete u remote-u, sastoji se u tome, kaže svi ne vole ovo ili svi vole ovo. U stvari, to što on kaže, to je ja volim ovo i ja ne volim ovo. Najčešće se udešava, pogotovo ako nemate neke analitike ili neke session recordere koje snimaju šta korisnici rade i ko to prati. A to je dosta naporno, ukoliko imate više od 100 ili 200 korisnika u toku dana, ko će još da pregleda 100 ili 200 sesije. Takođe, feedback koji dobijete može da bude zbog čega ste ovo stavili žuto, a ne crveno. Imate, recimo, primjer radi dve primarne boje u vašem style guide-u koji ste napravili i jedna žuta, druga crvena. I najgori odgovor koji vi možete dati kao dizajneri jeste, pa ja mogu da promenim crveno. Da, to nije odgovor. Da, to je reakcija. Evo ga, drago, izvolite. Izvolite. Tamo će se uključiti. Dragan će reći u kojoj roli on i šta trenutno radi. Uglavnom, u svakom slučaju, pitanje feedbacka je dobro da tim može da vrati feedback i svako bi volao da je dizajner i to je logično i svako je dizajner čim... Zdravo. Izvoli. Ali je feedback korisniji od samog korisnika i da zaključim samo pre nego što dam Draganu reč. Feedback koji dobijete od kolega treba brižljivo i pažljivo da saslušate, da ga stavite u neku listu taskova koju
sa nekim razlozima, naravno, nadamo se ako dobijete od članova tima zašto je to, ali uglavnom to što dobijete od članova tima, bilo da su programeri, bilo da su dizajneri, uglavnom su to samo hipoteze, a ne neki fakti i zbog toga to treba nekako razvrstati i ako možete to da primenite, ako ne, onda da u nekoj sledećoj iteraciji prodiskutujete sa članovima tima. Sad ću da vam reći Draganu da se predstavi ko je, gde radi i kako on vidi pojavu dizajn komiteta. Možeš to slobodno pričati. Ja se izvinjam zbog kašnjenja pre svega. Ja sam Dragan i radim kao product owner u Trenkuru. Ono što je meni zanimljivo kod ove teme, zašto sam kroz konsultovanje za nekoliko startupa naišao na razne pojave kako se ovo dešava. U suštini mislim da pre svega stvaranje takvog komiteta zavisi s jedne strane od kulture firme i koji su razlozi zašto se to dešava, a sa druge strane zavisi takođe i od iskustva ljudi koji su u toj kulturi na različite načine ophode. Ponekad, na primjer, imate situacije da jako mala firma koja ima desetak ljudi gradi svoj proizvod i u toj situaciji ćete naići, na primjer, da svima je jako stalo oko toga što rade, svako pogleda na taj proizvod kao neko na svoje dete i zbog toga svi su jako posvećeni, svi imaju ideje i svi jednostavno očekuju nekad implicitno, nekad eksplicitno, da se svaka ideja proveri sa svakom osobom, čak i ako je ta osoba na kraju dana računovođa ili čar, ali svi jednostavno imaju udeo u tome. S druge strane, imate u većim firmama koje pojavu koje zrešaju firma od 20 ljudi, reše se, koliko sam čuvio, firma od 2000 ljudi, da jednostavno imate cover your ass kulturu i gde morate da odredite neke provere sa ljudima koji često ne znaju ni šta je najbolje za korisnika, s jedne strane, a sa druge strane ponekad daju feedback samo da bi se oni pokrili da su dali neki doprinos svoju vrednost itd. Tako da, kroz sve te scenarije, mislim da postoji u suštini jedinstveni lek za borbu sa time. A to je, s jedne strane, morate naravno da slušate, morate da uložite, morate razumjeti, ponekad ćete ići na zaista dobre predloge, ponekad nećete, ali ono što je taj lek jesu metrike, jeste vizija. Vi morate da razvijete neku viziju zašto gradite, morate da postavite koje su glavne metrike i na osnovu tih metrika da merite sve što radite. Ako radite bilo koju izmenu vašeg dizajna i ako neko treba da odobri, morate se složiti oko zajedničkih metrika. Ako niste sigurni oko metrika i neko ko je hipo, to je ima mnogo veću platu nego svi ostali postoji, tvrdi suprotno, postoje alati za to, poput AB testiranja, koje možete upotrebiti da potvrdite ili negirate vaše hipoteze i vremenom gradite svoje autoritet ako ste imali tačne hipoteze. I preko svega toga, kada postavite čak te metrike, imate konačan začin koji mislite na svaki user experience ili product designer mogu da gradi, a to je da je nešto prosto. Koliko god da gradite komplikovan software, koliko god imate metriku, da li je to rast, da li je to da povećate koliko košta vaš software ili šta god, možete razmišljati o tome koliko ćete napraviti nešto prosto za neko ko će koristiti. Tako da to je neki moj uvod u pogledu na ovu temu. Odličan uvod. Mislim, sjajno je da imamo ovde čoveka koji nije po nekoj definiciji dizajner, već je, da kažem, nekoj roli koja je drugačija od toga, vrlo slična, ali drugačija. Ja nikad nisam bio u roli product ownera ili product menadžera, mislim, iako sam dosta puta menadžerao timove programera, ali korisno je da, mislim, i u toj sad komunikaciji sad možda da nam kažeš kako si ti video tu neku, recimo, kada se na početku sprinta odrede glavni feature koji će budu na kraju sprinta. I u toj nekoj komunikaciji pretpostavljam da radite tako, ili tako? Mislim, ili u nekom prethodnom timu u kojem si radio ili konsultovao. Kako se to kada dizajner donese rešenje? Da li dizajner radi transparentno da svako može da vidi kako radi ili on sedne tamo pa neki magični štapić u skeču uključi i to se sve desi i onda on predstavlja, wow, ja sam uradio. Mislim, obično ljudi tako rade. Oni vole da mistifikuju, to je moje iskustvo u radu sa dizajnerima, vole da mistifikuju svoj rad i da kažu, pusti ti mene, ne budem izaviruš iza leđa, hoću ja to da uradim, pa ću ti pokažu na kraju neko finalno rešenje. Po meni možda to može da se popravi, u smislu da rad, dizajn sam pa sebi treba bude transparentan i iterativan, u smislu da se ne mora baš svakog dana, ali po nekom ustaljenom ritmu napravi review dizajna i review progresa. Kako je tvoje iskustvo po pitanju tog planiranja i feedback sa strane tima koji radi review dizajna?
pa u suštini više raznoliko, zato što radio sam više okruženja koje su bilo drugačije naštelovanja. Ono što meni trenutno funkcioniše, kako trenutno živim i poprilično daje za sad dobre rezultate, jeste u suštini da je dizajner sam član tima. Sad, pošto operišemo po skramu i imamo neke sesije koje prepostavljam da većina ljudi ovde upoznata sa time šta je refining sesija. Možeš spojiti ruke koje je učestvovao u refining sesijama. Ok, onda ću malo objasniti. U suštini, pre nego što ti kreneš da planiraš šta ćeš raditi u to neku sprintu od dve nedelje, ti treba pre toga da popričaš oko toga i vidiš šta tim razume, kako razume specifikacije. Ja mogu kao product owner da napišem sjajne specifikacije, oni mogu da razume nešto drugo i kad ne pričali oko toga, mogu da isporuče sasvim nešto treće, što neko nije cilj, cilj je da komuniciramo i da zajedno isporučujemo istu stvar. I sada refining sesija je sesija koja se dešava pre planiranja, gde tradicionalno produkt i dev team pričaju oko toga kako tačno isporučiti nešto i to često se dotiče sitnih detalja oko dizajna. Hej, da li možda mogu da ne uradim ovako dugme negde, ili hej, da li mogu da napravim malo drugačije iskustvo filterisanja na nekoj tabeli, nekom izveštaju, na primjer. Ono što je po meni jako dobra praksa da se izbjegne problemi jeste pre početka developmenta da uključite dizajnera u takvu sesiju i da dizajn zajedno sa produktom i developmentom priča oko toga. Ponekad će se desiti da, ne znam, developeri kažu da je neki dizajn teško izvesti, zbog, ne znam, takva informacija arhitektura ili drugačija struktura baze, pa ne dogovore na tako prikazano podatke. I mu ponekad se dešavalo da dizajner zajedno sa mnom hrabro brani korisnik i kaže dođe zaista da teža život našim korisnikom, ali na druge s druge strane. Evo, hvala te, hvala te, izvini. Pardon, sam sve mnom dešavalo se da dizajner hoće kaže da to nije problem tako sve jedno, tako da prvi korak sve na tome priprema. Ono što drugi korak jeste da u toku celog tog sprinta vi iterirate zajedno sa dizajnom kako nešto izbavite. Kada se... Organ, samo organ. Dizajn iteracija kao po tom, baš ono što sam malo pre krenuo da pričam, pa je Dragan da se nadovezao, dizajn iteracija, mislim, po meni ne bi trebalo se dešava po sprintovima, sprint po sprint, nego dan po dan. Zato što dan po dan, na taj način, ranije možete da uvidite probleme u koje upadate. Bilo da je u pitanju wireframing ili prototyping ili bilo šta od aseta koje vi isporučujete, idealno bi bilo da se tu vaš kao put kao dizajnera ne završava, već da uđete, što kaže Dragan, u problematiku i rada sa developerima, jer dizajn nije samo kako nešto smo napravili pa lepo izgleda i kako će to, možda ste vi isplanirali da to lepo radi isto, međutim, ulazite u probleme sa developerima ukoliko to je izvodljivo u nerealno dugačkom roku. I onda developer kad vidi u toj ranoj fazi šta ste vi napravili, kaže ovo ne može zbog toga i toga i toga, a vi kažete kao dizajner ovo treba da se uradi zbog toga i toga i toga, onda treba da dođe neki treći lik, to je isto pojava komiteta, ali ovo sad nije dizajn komitet, već je malo u širinu prodat komitet, tako bih nazvao, onda treba dođe neki ko će da odluči, ili to je business owner, ili neki stakeholder druge vrste, i da kaže, e, ovako ćemo, ili ćemo da kompromitujemo dizajn, ili ćemo da kompromitujemo tu neku odluku da produžimo sprint, ili da podelimo sprint na dva dela, ili šta god već, i da, u svakom slučaju, jedno od rešenja za dizajn komitet je da postoji jedna osoba koja je odgovorna, bilo da je dizajner ili product owner ili neko treći, da preseče kad dolazi do te pojave. Ja ne znam, Darko, šta misli o tome? Mislim da zapravo, mislim to da preseče, meni deluje kao spašavanje situacije. Mislim sve što Dragan kaže, zapravo kao iteracija pre nego što kreneš da radiš. Iteracija u smislu iteracija razgovora, iteracija razmene nekih ideja, predloga. Ti praktično imaš konstantno razgovor o tome šta se radi i time praktično praviš te kao, da kažem, iteracije. Isto kao što dizajner po meni često upadne u takvu neku situaciju da kaže evo sad ne znam, ovaj ima predloge, ovaj ne znam, hoće drugačije i tako dalje. A da to zapravo vuče koren iz toga da on nije razradio te ideje, jer u principu ti ako dobiješ zadatak, napraviš, ne znam, taj neki filter na nekom izveštaju i odjednom dobiješ 10 nekih komentara, ideja, sugestija koje tebe nisu pali na pamet uopšte,
onda je tu stvari problem dizajneru. Mislim, ipak je tebi, ti moraš se nekako da, ljudi se osnovljaju ostalo na to da ti razradiš različite pristupe, da znaš da recimo ona mobilno neće moći da funkcioniše, a ne mora programer da te na to podsjeti nek tamo u 15. i ono rundi razgovor, da znaš koji je design sistem, da znaš, prosto, mislim da nekad mi se čini kao da se koristi ta fraza da bi se nekako dizajner odbranio od nečega što doživljava kao napad na svoje delo. Zato što nije problem da dođe direktor, ne znam, neki menadžer, kogod, i da predloži govna ideja, ali sve dok dizajner ili neki tim, product, imaju mandat da iz toga izaberu, da obrade, da stave u kontekst vizije proizvoda, neke možda kratkoročne misije, možda neke konteksta lokalnog, da kažemo, možda to trenutku jako mali tim, pa to sad. Znači, sve dok postoji mandat za upravljanje, da kažem, tim odlukama, nije problem da dolaze sve te odluke, ali mi se čini da ja sam recimo ranije češće upadao u to da napravim neki dizajn tako što zapravo napravim jednu, dve skice, spidi mi se ovo, uđem u razred tog jednog, isporučim to jedno kao mi se čini kao najbolji dizajn, a zapravo tu je još jedno 5, 6 do 15, 20 potencijalnih rešenja. I onda sad, ja kad isporučim to, ja se osjećam da treba da branim to što sam isporučio. Onda dolazi ideja kao, evo, šta misliš o ovome, o ovome. I zapravo se onda otvaraju sve te mogućnosti koje ja nisam video, a u principu trebalo da vidim. Ili makar neki od njih, ne možeš uvijek sve da vidiš. I onda, naravno, kad imaš to jedno rešenje za koje si se uhvatio, ti ćeš da ga braniš. Mislim, zato što tebi to je jedino rešenje koje si razradio i misliš da je najbolje. A kad imaš 15 rešenja, ti nisi vezan za to prvo ili peto ili osmo, sad kao, zapravo ti je, više se baviš problemom, a ne svojim nekim rešenjem. I onda kad ti dolaze te, kad se stvaraju ti komiteti i kažu, ajmo ovako, ajmo ovako, ti si prošao te različite ideje. Znaš zašto je ova dobra, a ova nije dobra, znaš da ova nije dobra na mobilom, znaš da ova nije jasna, znaš da tako dalje. I onda imaš, da kažem, neki materijal kako da nastupiš prema tim, da kažem, sugestijima ili komentarima. I mislim da je to najbolji način, i to naravno metrike i istraživanja, da ti znaš, da poznaješ korisnika što bolje, da onda možeš iz tog ugla, da kažem, da braniš neku poziciju. I mislim da tada nekako većina tih problema u principu nestaje, to jest ne dešava se da ti dođe, da se stvori tako neki komitet i da ti kao, ne znam, možeš kao... Ti ruši tvoju ulogu, da. Onda nekako gledaš, pa dobro, kao, ne znam, eto, no, direktor hoće ovako, ne znam, pa mogli bismo, zapravo nemaš materijal kojim da nastupaš kao dizajner. I mislim da je to meni rako, recimo, bio u početku problem, dok nisam to negde shvatio. Čak onda sam pomenuo tamo na Slack, koji je bio moj neko iskustvo, gde sam recimo s jednim klijentom došao do toga, ili on došao do toga, da me zove na Skype, i onda kao, ajde, ne znam, otvori ovaj dizajn da vidimo, i onda kao, bukvalno, sedimo i on mi je ufazano, aj, a šta misliš da, ne znam, ovo pomerimo ovdje? Jer sam ovo prvo u početku bio ufazano, kao, užas. Da. U principu negde jeste, ali to je zapravo što je Figma danas, mislim, kolaborativni dizajn, da. Pa da, znači mi smo kao sedjeli i ono kao, a baš mislim trebalo smo i pare tada i kao tamo je bilo, negdje sam to Međutim, na kraju, kad sam pogledao iz više puta šta se dešavalo, na kraju tih, da kažem, sesija, to je bilo da smo dolazili do često dobrih rješenja. I zato što je on došao i kao neko generalno rješenje dao, nego zajedno pričamo, nego shvatim šta on hoće, bolje nego pre toga. Pomeramo, razgovaramo, radimo nešto 15. i zapravo dođe do dobrog rešenja, što je stvari ukazivalo na to da
da ja u svom procesu nisam dovoljno istraživao moguća rješenja, nego sam se češće uhvatio za recimo neko drugo rješenje, treće, ne znam. Nije mi palo na pamet nešto skroz 15. Dakle, po meni, iz ugla dizajnera, striktno, poznavanje korisnika, poznavanje podataka intenzivna razrada nekog problema, najbolji način da se u timovima negde smanji. Sad, naravno, ne možeš ti uvijek da izbjegneš, što kažeš, ako je kultura prosto tako nekako asertivna, ono, kao neka hijerarhija, gde se neko to, ne znam, neko implicira taj neki odnos, to onako, sad su neki drugi problemi, ali mislim da kao dizajner, striktni dizajnerski posao može da se smanji. E sad ja imam dva komentara na to, da ne zaboravim, da idem, vjerojatno isto imaš neki komentar, imam dva komentara. Prvi komentar, mislim, pitanje za vas sve, ko od vas završava proces dizajna isporukom programerima? Proces dizajna isporukom dizajna programerima. Malo vas je. Dobro, to mi se sviđa. U principu, po meni, mislim da je to pogrešno. Mislim da treba life cycle dizajnera, u stvari kao njegove struke od početka do samog kraja, kako se zove, ciklusa, pogotovo kad je u pitanju QA, onoga što su oni izveli, onda vi u stvari kao dizajner idealno bi bilo da možete da proverite to što ste izdizajnirali, jer u stvari ono što mi dizajniramo, nama se to sviđa, veliki sketch file-ovi, razvili smo responsive template i sve ostalo, ali to je među artefakt koji u principu se na kraju product life cycle-a baca, da se razumemo. Jedini artefakt koji se tu računa u samom product life cycle-u je sam product. Mi možemo da budemo egocentrični, kažemo ne, mi smo baš dobri dizajneri. Ja sam imao, upadao sam više puta u tu zamku da se meni, da onako prigrlim taj dizajn kao svoje dete i da ga ne dam nikome i da razvijam priču oko toga kako je on sjajan, ali ono jedino što se računa u toj našoj struci u stvari je ono što dolazi posle nas, a to je taj produkt, odnosno to što programeri rade i to što na kraju useri koriste. I to najčešće nije isto kao ono što su mi dizajnirali. I u tom smislu, po meni, mislim da treba uloga dizajnera bude da se malo proširi od tog samog handovera naših artefakata programerima do nekog, bar da kažem, bazičnog QA onoga što su oni izveli, odnosno da mi kao dizajneri budemo svesni da treba na neki način da uporedimo to što smo mi nacrtali i to što smo isplanirali u odnosu na ono što je izvedeno. To najčešće se u tom nekom ciklusu developmenta izgubi, odnosno ne izgubi, nego se promeni. Idealno bi bilo da ne, ali u realnom slučaju se promeni. Druga stvar koju sam hteo da naglasim, da li je sad potrebno mi kao dizajneri da, možda je pogrešna reč, da branimo, zato što to sad, ja ne znam kako to se prevede na srpski, kaže na engleskom dobra pouka don't be defensive, odnosno ne branimo sebe, nego da na neki način ogovaramo taj proizvod koji smo napravili svi, a ne da probamo da se emotivno i na svaki drugi način otklonimo od tog proizvoda, već da napademo taj problem na način i da ga rešavamo na način na koji mi mislimo da treba. I idealno bi bilo da svaku dizajn odluku koju donesete, ali podlačim svaku, da možete da opravdate zašto ste doneli. Naprimjer, pomenuli smo malo pre, eto, filtriranje tabela, to je na neki način rešen problem i u više aplikacija to imate, i na mobilnom, i na webu, i na desktopu, međutim, to zavisi sve od vašeg usera, ko su, da li su 70-godišnjaci, ili su 30-godišnjaci, ili kako koriste software, i na osnovu toga, tih podataka sa userima i na osnovu inputa od nekog stakeholdera, treba da gradite svoje odluke i s druge strane da gradite svoje odluke na osnovu vašeg znanja koje, po meni, dizajnersko znanje uvek može da se nadogradi. Naprimer, možete da uvek te neke perceptivne stvari kod ljudi
pročitate i neke psihološke studije, ja to često čitam, ovaj, jer na tome se stvari zasniva kompletna psihologija UI interfejsa, a da ne govorimo sad, ako izuzmemo UI kao UI, recimo, neko od vas radio dizajn chatbota, dizajn konverzacije, tu se UI kompletno eliminiše, UI u stvari nije, nije onaj grafički, nego je konverzacioni, i tu onda dolazimo skroz nekih drugih problema koji je istovetni kao što je grafički, samo što je ne radimo skečeno, nego radimo nekim drugim alatima. To su neka dva moja komentara na ovo što je Darko rekao. Sad, Dragan, verovatno. Znači, misliš da bi pomoglo u smislu tih komiteta da, ovaj, da kažem, se manje bavimo artefaktom, ono kao sketch file-om, a više da uđemo, ne znam, u QA ili da... Mislim, ne znam da bi naravno pomoglo, mislim da to generalno korisno, ja generalno mislim da ono UI dizajneri treba da znaju da programiraju, ali sad to je neka 15 tema. Da, druga tema. Ali ću kažem, ne znam koliko to utiče na, da kažem, sprečavanje pojave ili borbu protiv dizajn komiteta. Mislim da to pomaže dosta u integraciji tima, samim tim pomaže u rešavanju tog problema komiteta, jer onda programeri s kojima radimo shvataju da smo mi na istoj strani, da nismo mi, ovi su dizajneri, ovi su programeri i to su dva različita tima i prebacuju u džak tog dizajna preko zida i tu se završava priča. Da, da tu, da kažem, olakšnica, to što obično takvim timama, po mom iskustvu, nikoga nije briga ni za šta, i onda ovi neće se baviti dizajnom, ne od samim tim dizajn komiteta, nego kao uzmano malo šta god ja ću implementiram, čak i ako znam da je ono, kao jezivo i da neće funkcionisati i da će biti ne znam šta, kao baš briga. To je možda neka druga ekstrema, ili čak i možda i nije na istom dijapazonu, ali sve jedno, mislim da je tu, ali kažem, prednost ta. Ono što je, što je meni karakteristično, baš to za malo timo što je Dragan rekao, da zapravo dizajn komiteti su praktično način rada, to jest ti ne možeš da budeš u timu od pet ljudi, a da se podalno ja radim front-end, kao. Da. Mislim, možda i može, ali u suštini... Pogotovo u start-upu, to je baš jako. Da, kao sam neki start-up tehnološki koji je okupio par ljudi, a uglavnom kad zapošljavaš to prvih par ljudi, gledaš da su to generalisti, da znaju svašta, da su jako vezani za tu ideju, da ih to baš drži. I onda kad imaš tako petero, desetero, petestero ljudi, mislim da je, da... Prosto tako se i radi, tako što svi negde su vrlo aktivni i vrlo hoće da doprinesu. Ali tu je verovatno najbolji lek, to neko, da kažem, taj razgovor oko vizije, pošto kad imaš 10 ljudi, onda baš tada treba da nekako se složite oko toga šta radite, jer ne možeš da napraviš proizvod koji se može takmičiti sa, ne znam, velikim proizvodima. Znači, moraš da budeš vrlo, vrlo fokusiran, da znaš šta radiš, makro narednih par nedelja, ne u smislu nekako, roadmapa toliko kao sad šta ćemo, koji task ćemo danas, nego zašto kao što se baviš time. A šta ćemo ako, meni se desilo to, zato sam i potakao uopšte da ovu priču, šta ćemo ako svako član tima ima drugačiju interpretaciju te vizije, to je isto problem. To se rešava na malo drugačije načine, u suštini postoje dosta tehnika koje su zapravo više product management, kako usaglasiti viziju, kako radite radionice, kako staviti na papir na kraju dana i napraviti neki ugovor od toga, ali mislim da ako imaš tim koji imaju kulturološki fit, to se lako pređe ako biznes ima zdravu osnovu. Znači, tim koji ima fit između sebe i dobro biznes osnovu, i mislim da ljudi onda mogu se složiti oko toga. Uglavnom, na ta dva dođu i nas porazumiti. To bih interesuo što se spomenuo malo pre za uključivanje u taj QA. Ne znam da li neko čuo za koncept definition of done. Ok, to je u softverskom programiranju, to je u softveru danas jako popularan koncept koji kaže to je neki ugovor između svih u timu i čak i stakeholdera, šta mora da se uradi da bi mi rekli da je nešto gotovo. A znate ono, kad dođe i kaže programer, znate, radi na mojoj mašini, ne radi na serveru, ili je radilo na mojoj mašini ruče, a rekao mi da je gotovo. To jednostavno ne funkcioniše, tako ne možete graditi bilo kakav odnosno software. I zato postoji taj definition dan koji piše tim, i to je neki set stavki u kojima šta morate da ispunite da bi cijel tim se složio, ovo smo zaista završili, ovo možemo da damo našim korisnicima da koriste. U meni je jako bitno da u tim stavkama stoji da je dizajner odobrio implementaciju.
Ja mogu kao product owner, na primjer, imam, nažalost, autoritet, ali volim za to pregazim ponekad, zbog biznisa, zbog isporuka i svega ostalog, ali što dizajner mora da pogleda kako to ispalo na kraju dana, niko u timu ne može da kaže da je gotovo, dok dizajner rekao ovo zadovoljava naše standarde. Zašto? Zato što dizajneri u takvom okruženju jednostavno moraju da imaju veći set odgovornosti. Ja se vam verujem, to nažalost nije slučaj u mojoj firmi još uvek, ali da morate imati čip dizajn oficera koji ima svoju nezavisnost od samog software departmenta i svega ostalog. I sa tom odgovornošću dolazi taj autoritet. Ako date odgovornost, dizajner na kraju dana je odgovoran za dizajn cele aplikacije i za to kako to utiče na biznis, kako utiče na prodaju, onda će ta osoba dobiti prirodnu i autoritet, možda kaže ja ovo ne mogu da pustim ili ne mogu da pustim, ovo moramo da se govorimo kada ćemo da popravimo. I tu već zalazite po malu produkt, ali kad imate takvu kulturu, imat ćete na kraju dana i dizajnere koji daju po meni mnogo više doprinosa, onda se oni tu nešto pitaju i mogu mnogo efikasnije da iznesu bolju ideju. Ovo što sam malo spomenuo, inače, mislim da je jako česta pojava, a to je da ljudi kao postanu defanzivni oko neke svoje ideje koje su izdizajnirali i se drže kao svoje bebe. Mislim, ja znam ponekad kad smislim neki feature, umem da ga branim instinktivno više nego što bi trebalo. I ono što mislim da jedini lek tu jeste u suštini da probate da nađete neki način na osnovu podataka kako možete da ne odlučite. Ako možete da odlučite, to je sjajno, ako niste sigurni odluku, bolje da ne odlučite. Da, ako imate taj luksuz i sad, ne znam, više dizajnera raspravlja, ponekad imate više dizajnera koji radi na proizvodu, da li treba ovako, ili dev team tvrdi da treba na jedan način, a dizajn je sigurno na drugi, ne možete nikako se složiti. Ako imate priliku infrastrukturu da uradite AB test, da postavite metrike šta očekujete od toga, i da vidite kako se te metrike ponašaju u produkciji sa oba dizajna i sa oba odluke, to je najbolje rješenje, vremena ćete vidjeti šta se dešava. Tako da... Da, i to je sjajna prilika u suštini da dobiješ neko novo znanje o korisnicima i proizvodu. Kad imaš tako jake struje, da kao, ovo može funkcionirati, ne znam, mi smo imali nešto, sad imamo temu, checkout neki na platformi za kao marketplace-u. Da li checkout treba bude prodajni, kao da imaš neke badge-ove, da imaš neko kao ubeđivanje dodatno, ili da bude checkout, bukvalno pop-up, upiše karticu kao zvršac. To sad dve neke prilično različite, da kažem, filozofije. Žena bi me vjerojatno ubila da kažem filozofije. Žena filozof? Da, makar po studijama. Mislim da je tu sjajno, recimo, pošto ne znaš na osnovu prethodnih podataka šta bolje funkcioniše, a imaš samo jednu do sadašnju, da kažem, formu. I koja odlučuje, u tom procesu, baš me zanima, kako bi se... To je zapravo više za ljudi produkta, pitanje, ali ono što je meni zanimljivo, to što to treba, mislim, iskoristiti da se, u stvari, priča o tome zašto ovo, zašto ono. Ne samo kao malo jednostavnije, nego mislim da treba da postoji neka nešto što zapravo na neki način ide sve do vizije o proizvodu. Do toga, recimo, na primjer, ta strana koja je više prodajna, ja bih argumentovao da onako možda već suviše prodajemo priču i na stranama i kao i u kopiju svuda i u mailu, neko, možda suviše salesi, ajde ovde ne budemo, da im samo omogućimo da što pre, što lakše neko bukiraju, jer su već pričali s njim, već sve dogovorili, a mi samo ovako. I sad, mislim, je zanimljivo to, ne toliko kao šta je pravilno raditi, nego neko kolektivno razvijenje tima, da nego kao pričamo o neki, da kažem, kritički način, ili koji god, filozofski, politički, i da vidimo gde, šta se od toga, mislim da što se dublje ulazi u tako neke konverzacije, da se lakše u stvari vidi šta je negde poravnatije sa vrednostima firme ili sa vizijom ili sa nekim brandingom ili što više se diskutuje o tome zapravo zašto mi hoćemo ovo ovako ili onako. I
po meni neko se lakše ono dolazi do tih odluka. Ako je samo nekako kod dva rešenja, sa nekim tako šturim ovaj, razlozima, onda ne znam, mislim, to je kao product owner u principu njegova je negde... Samo razreši to. E, ja imam pitanje za obojice, znači, kako sad vi dokumentujete, da li dokumentujete u vašem procesu te odluke? Doći će vreme posle 3 ili 6 meseci ili godinu dana rada da se vratite na neku odluku i da nešto ponovo razmislite i kako, da li radite uopšte tu neku priču oko dokumentacije dizajna odluka i na koji način? Generalno, mislim da se koristi zdrav razum, zato što ja, na primjer, imam decision log u Jiri, to jest u Confluence-u, koji taguje svaku bitnog stakeholdera kad donesem neku major odluku. I sad, ako niko ne komentariše ili se ne javi, da pričamo oko toga, pretpostavljamo se svi slažu. Ali shvatio sam da zdrav razum je neophodno zato što ponekad krenete da dokumentujete mikroodluke. I sad, ako krenete dokumentujete zato što stavio 5 piksela levo, ne 5 piksela desno, sad ste ok, ja ne trošim svoje vreme na najbolji način, a pogotovo ne vreme ljudi koji to čitaju. Ali, ako imate neku odluku koja može da bude ključna i znate da možete 3 ili 6 meseci neko dođe i vas pita pa zašto ste ovako uradili, čak i jedna strana ili pola strane nekih grubih primera može da pomogne. Naprimer, dešavalo se kad pričam ceo dan, ovo mi nije prvi izlaganje, ali su svemu, na primjer, nekim situacijama, rešili smo da popravimo, na primjer, search u našem dokumentu, u našem proizvodu, i sada nismo htjeli samo da nagađamo i šta je najbolje da uradimo oko searcha. Mi smo otišli i dizajner je uzeo i istražio druge B2B proizvode koji su nerelevantni, kako oni rade search, koji su najbolje prakse i koji su pod feature searcha. I to što smo imali, na primjer, jedan dokument sa screenshotovima kako drugi rade search, i što smo imali zaobeležen decision log zašto je radim moje feature oko searcha, je dosta pomoglo, zašto kada su nas ljudi kasnije pitali, hej, pa zašto baš ovako? Tako da mislim da je to poprilično bitna tema. S druge strane, mislim da je opet i to povezano s kulturom. U nekoj kulturi morate da pokrijete svoje odluke i da kažete ja sam sve istražio, a u nekoj kulturi možete više diskutujete i mislim da to na kraju dana dobro. Sve nauke o timovima i menadžment su pokazali da timovi koji se osjećaju slobodno da diskutuju i da pokazuju da nisu pravi, da pogreši, da nauče nešto iz toga, daju bolje rezultate na kraju. Da, to je ono što ja, programeru koji je zapravo takođe filozof, pokušavam da izvučem kao neku vrstu komentara, kritike, meni je string, kao. Ali mislim da je vredno baš ono izvlačiti iz ljudi i upravo to nekako pokazati da je okej da odluke koje dolaze sa moje strane ili sa strane nekih, direktora ili koga god, da je okej da zapravo o njima pričamo, da treba o njima da pričamo. Isto kao što recimo mislim da je tu negde da se možda nedovoljno diskutuje zapravo o politici stvari koje radimo, znači na koji način mi doprinosimo tom nekom tržištu ili tim ljudima. Mislim da je prosto sa različitih strana dobro da se diskutuje i da upravo to na neki način sprečava da ljudi samo tako nabacuju ideje i da ih ne stavljaju u nikakav kontekst. Što je okej, ali onda moraš ti da im tražiš taj kontekst, ali mislim da što je kultura bolja, što se više priča o stvarima koje radimo, da u principu je manji problem, da je to, mislim, to je možda samo moje iskustvo sa dizajn komitetima. Pre nego što je došao, sam suštini rekao da kao nisam imao tako neke eksplicitne situacije da sad svi odlučuju, bukvalno da svi donose odluke i na kraju isporučimo neki Volvo, a ne Porsche. Da, mislim da to je možda problem s ovim primjerima, gde kao i tako po netu vidiš neke ilustracije, ne znam, tako kao, laptop, ovde ima drž za kafu, ovde ima štampač, ovde ima, da su nekako zapravo banalni, a ono što se dešava, ja mislim, često i mnogo suptilnije, a to je, na primjer, ono što je moja teorija, da alati kojima komuniciramo, na primjer Slack, da koji se zna da negde podstiče neku vrstu oversharinga, ali takođe i da podstiče tu neku ASAP kulturu, da se
što pre nešto... Reaktivnu kulturu, da. Da, neko sad ono kaže kao je, ne znam, ovo nam nešto ne radi, onda ovi drugi kao je, možemo ovako, ovi lajkuju, jednom kao imaš praktično ono, 10 ljudi koji slažu da treba nešto neko da se reši. A sad to je možda više bolje kao malih timova koji nemaju neku, da kažem, neke procese i, ili ne znam, ovi, ali mislim da se na tako neki suptilan način dešava da naprimjer, neko ko možda nema autoriteta, ako recimo jedini dizajner tu, a možda je novi ili ne znam, ovi vidi da ovi nešto komentarišu, složili se njih desetoro tamo lajkovalo neko rešenje, ovi već pita kada bi to mogli da uradimo, ovi, da je to zapravo primer komiteta, da. Ovi, gde se tako provuku neke odluke, da ti možda kažeš pa dobro, ovo je nešto sitno, nije toliko ni bitno, ovi, ajde, ovam, radimo. Ove, i vremenom dođe do toga da zapravo ti nekako pohranjuješ tu, tu neku, da kažem, kulturu koja jeste kao dizajn komitet u ovom kontekstu. Gde u stvari svako prodaje svoje ideje. Kolega sam hteo se uključiti, izvinja se. Ja bih samo krenuo sa hvala priče i vratio se na Mikino pitanje kako u stvari skladištimo te neke mikroduke. I da li treba da ih skladištamo isto, da. U meni mislim da je to okej, okay. Ja sam vremenom baš iz tog razloga jer sam nailazio na priče product ownera, ono, kad smo bešao što smo ovako dogovorili, baš iz tog razloga napravio sam jedan poseban board u skeču, gde ono, kroz procese i kroz stadione čuvam sve korike do koje sam prošao dok sam došao do glavnog rješenja, tako da mogu da dam jasan argument zbog čega da smo došli do tog rešenja i zbog čega je izabrano to rešenje, a i kasnije, ukoliko rešenje koje smo izabrali se ne pokaže kao delotvorno, možemo da imamo alternativu koju vrlo lako možemo da implementiramo i da zamenimo postojeće. Zvije, mogu ti pitati samo, koje su najmanje odluke koje dokumentuješ? Šta kvalifikuje odluku da bi bilo dokumentovano? Na primjer, ukoliko imamo neki feature koji je razrađen, na primjer search koji se spomenuo malo čas, pa razlika ukoliko smo dogovorili da imamo tagove pri samoj pretrazi, da li će oni biti na vrhu ili će se prikazati na dnu stranice i ono, zbog čega smo ih stavili na dnu, zbog čega nisu ostali kao drop-down ili tako. Dobro, to već nisu mikro odluke, to su neke krupne odluke. Kolega isto ima dodatke. Ja ću na svom primjeru nešto da kažem, ali pre svega dizajn kao dizajner nije neko koji je čarobnjak i koji će da stvori zec i šir. Nego sve to dolazi kroz neki brainstorming, kroz neki ideation session gde svi zajedno lidovi, backend, frontend, product owner ili ceo dizajn team, development team pričom o tom nekom feature-u ili je dizajner neko priča koji treba da se sad uredi. I sad, ono što je na mom ličnom primjeru je da mi imamo pre svakog sprinta neki kao epic owner, hajde da nazovemo, session gdje se svi mi epici sastanemo i pričamo o određenom feature koji treba da bude gotov u tom sprintu ili u sledećem ili u nekom periodu. Gdje dizajn treba dođe naravno pripremiti sa svim što si rekao, sa svim researchem, šta god da je uspio da nađe do tog trenutka i jednostavno kroz sudar tih ideja sa svih strana kao neki facilitator da skupi sve te informacije od svih i da stvori svoje rešenje. E sad, da li će to dugo da ide ili bilo šta forma, 5 piksel levo da će bude crveno, to mislim da je definisano ili brand guideline-om ili design sistemom i da dizajner tu treba da odlučuje neko drugi, to je već definisano. I to naravno može da se testira kasnije sa korisnicima, da li je dobro ili loše. Da, u suštini hoću da kažem da je u tom kontekstu dobar komitet i da svi treba da se uključe u neku sesiju. Naravno, dizajner treba da zajedno sa product ownerom to izgura do kraja. Sad, ono što je jedan lično problem je recimo flow. Naša aplikacija pruža jedan flow za neke slične feature, a ja kao dizajner mislim da to nije dobro jer sam kroz neki research došao do nekih boljih informacija. Ja uradim i dizajn kakav
smo se dogovorili kroz taj session i dizajn kakav ja mislim da treba, koji ću kasnije da predstavim. U kom smislu, finalni dizajn, izvini? Ne, ili wireframe, ili mockup, što god. Hoću da kažem da kad imam više ideja, predstavim ideju kakva trenutno funkcioniše na nivou sistema i ideju kako ja mislim na osnovu researcha da je ok. I mislim da nikakvo branjenje ideje ne dolazi u obzir, jer tako možda dođe samo do nekog konflikta između članova tima. Mislim da onaj ko tu treba da donese odluke, u stvari podatak od korisnika, da li je dizajn dobar ili loš, da radi ili ne radi. Sad, ovo sve ostalo vizualno je ili trend ili dizajn sistem. E sad jedno pitanje, samo imam, u stvari dva pitanja. Na koji način vi u vašem sistemu i u timovima ili u timu ste disciplinovani da taj brainstorming ne postane nadglasavanje, odnosno u brainstormingu je veliki problem i uopšte product management je problem najglasnijeg čoveka ili dvojice ili trojice najglasnijih i ovih drugi koji su introvertni. I drugo pitanje za tebe, znači to je brainstorming, a na koji način misliš da je konflikt poguban za dizajn? Ja baš mislim da je konflikt dobar za dizajn. Da, imaš konflikt u pozitivnom kontekstu i konflikt. Da, kreativni konflikt, odnosno konstruktivni konflikt. Konstruktivni konflikt da. Je dobar, da, ali uvek može da dođe i do ovog drugog. Ličnog. Da, generalno kod mene u timu isto dešava se da dođe do konflikta, naravno, što je normalno, mislim da je to skroz ok, ali mislim da tu ne treba da radi ego, nego ono razlog. Tako da je sad to više što je Draga rekao, kultura tima, kultura cijele firme. Ali onaj ko donosi odluku na kraju je, su dizajneri product owner zajedno sa istraživanjem do kog su došli. Ne može da dođem kao dizajner da kažem, evo, ovo je dobro, otkud znam da je dobro, da nisam testirao. A misliš da tvoja uloga nije da istražuješ, nego da dobiješ set requirementa i da to materializuješ u dizajnu? Ne, ja mislim da je dobro requirement, treba da dođemo zajedno. Mhm. Dobro. Mislim, to sad ja onako malo provociram pitanjima, zato što moja ideja koju ja trudim da promovišem, da stvari da je uloga dizajnera više puta se pokazalo u nekoj široj praksi, koja je mnogo šira od moje lične, da je uloga dizajnera od početka do kraja product life cycle. I to je ono što ja, ono, pitanje pokušam sve vas da ovako nekako engage-am, da razmislite bar o tome. Da. Od starta do kraja. Da. Mislim da je to facilitator, zapravo dizajner treba da bude uključen od starta da. Plus kupljenja feedbacka od usera da. Do razvoja, do na kraju potvrde da je to ono što ja sam dosta godina radio, zašto kažem to, izvinite što te prekidam. Dosta godina sam radio, dobijem, znači to bio sam ono kao zapčanik, dobijem kao set requirementa i pogotovo kad radite remote, to se dešava. I pošaljem to što se uradi i ništa. I onda čekam do sledećeg dobijeni requirement. I to se pokazalo kao neoptimalan proces. Diskusija samo evo kratko. Da. Pitanje, imate iskustva sa trojica. Vi taj proces vidite kao trenje ili vi taj proces vidite kao nešto što je, ajde da kažem, pomaže da proizvod isplivao na kraju kako kao? Mislim da je definitivno. Iz ugla dizajnera, ne product ownera, ne decision makera, nego dizajnera. Ajde, Darko, baš me znaš što ti misliš. Da li pomaže, možda samo pomaže? Najbolje da šta si nije, šta vidiš da li trenje? Da li, da kažem, komitet kao pojava, vidiš je kao trenje ili je vidiš kao nešto što vodi ka boljem proizvodu? Jer mislim da je postavka sad crno-bela već postala. Da, sad je bilo, možemo i ovako, pa se pojavljaju u različitim ulogama. Kažete u početku da je malo problem, pa onda ja bih volio da utičem na proces, znači, moramo da postavimo ono kao dizajneri, je li to nešto što nas vodi ka cilju da ostvarimo svoje ideje ili je to nešto sasvim drugo? Da? Ja mislim da zavisi zapravo kako na, šta podrazumemo tačno pod dizajn komitetom, pošto uvek postoje komiteti. Znači, ne može u suštini, ja mislim, teško reći da je loše jer prosto komitet postoji na raznim nivoima, na razne načine. Ali ono što se podrazumeva pod kao dizajn po komitetu je zapravo da je to kao set nekih loših odluka nastalih zbog nepostojanja procesa ili nekog nivoa odgovornosti ili znači u suštini to
to su te, da kažem, ilustracije kao ovi napravili su Klajevalj, nisu se, jel sad, Homer konačno... Homer Simpson je dobio da dizajnje automobili, jel? Da, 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 da. Sad svi utiču, a ne postoje autoritet, nego ajde kao sve što svako predlaže, sve, tako kao, to se podrazumijem, kako ja shvatam ovaj pod dizajn po komitetu, i mislim da je to recimo loše, jer prosto kao loš proizvod se izbacuje. Suboptimalan proizvod, ne mora loš, ali da. Ono ko ja shvatam, ovaj, iz svog ugla nekako komitet kao, kao zapravo kao grupu ljudi koja ima neku, neke vrste uvida oko problema koji pokušavaju da reše i zajedno rade na tome da ga reše. Ako, na primjer, u proizvodu imate neki cilj ili neku strategiju za koju mislite da će unaprijed biznis i proizvod, stvori se praktično komitet gde, ne znam, marketer kaže treba da, ne znam, optimizamo ovo, programer kaže, ne znam, neke druge optimizacije, dizajner nešto treće, i zapravo taj komitet radi na tome da celokupno se proizvod i biznis i ovaj, pomeri napred u nekom pozitivnom smislu, i ja mislim da je to dobra vrsta komiteta. I zapravo kad postaviš recimo pred firmu neku vrstu kao na OKR, neki, da kažeš da ne znam, neki objektiv je da se, na primjer u aplikaciji za, ne znam, bukiranje ili za streaming filmova, da se što više ljudi gleda sugestije neke nakon, na primjer. Zato tu vjerojatno može nekoliko ljudi različitih da doprinese na različite načine. Dizajner naravno nekim dizajnom, ali programeri možda boljim algoritmom za sugerisanje, data science sa ne znam čime, marketer možda nekim boljim kopijem ili ne znam. Ovaj. I sad to je zapravo taj komitet koji apsolutno može, mislim da tu ako se nekako svede na to da kao sad dizajner treba, ne znam, on je kao, što kažu, ovaj, ko dizajner rešava probleme, tako ovaj, kao vrlo onako, ovaj, zvuči divno. Da, nekako promaši, mislim, svako rešava problem. Ovaj, kao, ali ako se neko postavi taj kao ego nivo ono, na maksimum, kao sad dizajner je, ne znam, ovaj neki tu ovaj, mag, ovaj, onda mislim da je to kao, da kažem, ta vrsta odsustva komiteta manjkavost, jer upravo te neke kao realno kompleksnije probleme ne možeš baš da sagledaš sam, uglavnom ne možeš. I mislim da je sve dok postoji dobar proces i dok si ti ili neko drugi dobar kao facilitator, kako se već ovaj to... Ko upravlja procesom, tako na neki način. Da, ovaj upravljač procesom. Da. Onda mislim da je to zapravo sjajno. Zato mi nekako, zapravo nisam siguran da li ta fraza nekako je dobra. Mislim da je možda bolja fraza dizajn po ovaj... Dogovoru. Pa da, po... Sad sam zaboravio reč. Odboru. Odbor. Ne, mislim na prevod reči, ovaj, nego po konsenzu. Objašnjenje. Po konsenzu, da, tražimo reči. Ovaj, to je nešto pozitivnog aspekta. Da. Saglasili smo se. Zato što konsenzus je već politika, znači to kao, ovaj je, ne znam, senior, ja sam junior, ovaj je glasni, ja sam ono introvert, tako dalje. To su već neke politike koje, ja mislim, da guše, vratno uvek i postoje, ali čini mi se više guše neku vrstu napretka ovaj, u firmi, to jest u timu, dok komitet ne znači nužno loše ili dobro. Tako da mislim tu malo nekako koristiti to u negativnom smislu je po meni promašeno, ali konsenzus mislim da treba da se pazi gde se stvaraju ti konsenzusi kao pa dobro, nema veze, kao ajde, ne znam, ovako ćemo ili nema veze, ajde, ovako ćemo. Ovaj, mislim tu kad se primeti da tu treba neko da se reaguje. Zašto sad ovako? Zašto ne neki drugi način? Ja sam ušao u diskusiju. Da, kaže. Pravio se jedna specifičnost, a to je da o dizajnu mogu da priču dizajneri. Pa čak i ako je developer, on će priči sa ugla dizajna. Komentariše neče dizajn. Tako da to opet komitet dizajnera, gde samo su ti dizajneri više ili manje
pozicionirani u svojoj oblasti, a developer ne priča o dizajnu u smislu ja ću da isprogramiram drugačije dugme, nego daje komentar gde će biti pozicioniran. Tako da ako pričamo o samom dizajnu, mislim da se ovde dolazi zapravo do različitih mišljenja dizajnera o dizajnu. To je moje mišljenje. Da, što vjerojatno i nije neki naročni komitet, to je, mislim, jeste, ali mislim da je, da se više misli na to da zapravo ljudi koji su totalno iz nekih 15-ih uloga kao komentarišu i kao sve to je loše, ali mislim da, a pogotovo kad gledamo na ono, UX design, meni je recimo potpuno blesavo da recimo gledaš na feedback customer supporta kao a on nije dizajner, kao ili on nije dizajner, a ono u kontaktu sa ljudima 500 puta više. Ali već ulazimo u metodom da već pretestinga različitih mišljenja koje mogu da se konališu i ono što je najbitnije što ste rekli metrika, znači da se to meri i postoje metode za merenje, znači ovo su mišljenja nekoliko ljudi iz kancelarije. Ja mislim da... To i sa merenjem isto nezgodno kada recimo nemaš prethodne podatke ili recimo sa AB testom, ako imaš neku transakciju, ne znam, 10 puta nedeljno, treba će ti fazom 6 meseci da dobiješ ono, kao statistički neki relevantan podatak. I podaci su isto nekad teški kao argument, zato što zapravo i tumačenje podataka je onako zahteva iskustvo ozbiljno i često recimo to sam ja isto tako radio, uzmeš neku metriku, gledaš tu jednu metriku i kao to je to, kao evo, ovo pokazuje, ovo je dokaz. A u stvari nisi segmentirao po nekim stvarima, vidiš da tu zapravo je totalno neka druga priča kad segmentiraš, pogledaš neku kontrametriku koja, ne znam, popravio si ovo, ali se stvari ovo srušio. Nekako treba i tu biti oprezan gde se isto podaci nekad, mislim, to što statističari znaju kao koja je to stvari moguća manipulacija podacima. Tako da i to isto, ne mislim, ne treba se da se koriste podaci, nego samo i tu treba biti oprezan da neko ne izvuče kao evo, imali smo sajna pa više, ne znam koliko, šta ste ljudi uradili kao, no, ne vezam. Tako da mislim da je za svaki lek, vjerojatno ima ono, kao, još dodatnih. Te bi se baš nadovežio na to. Mislim, baš zbog toga bitno u startu dobro postaviti ugovor te vizije. Zašto kad postaviš... Da, to je dobro reč, ugovor. Znaš tačno koje segmente nišaneš, znaš koji su ti cilji iz toga, znaš čak koja ti je metrika bitnija od druge. Naprimer, Challenger banka je trenutno najbitniji rast. To da li će Challenger banka doći i smanjiti svoju šansu, naprimer, da bude skroz legalna, im je, naprimer, manje bitno. Htio bih samo takođe se osvrnuo na ono što si spomenuo. Jako je zanimljivo, mislim da cela stigma oko reči komitet zapravo dolazi iz toga kako odluka na kraju bude donesena, a to ili nekim naglasavanjem u tim situacijama ili time koji ima najveću platu u toj prostoriji, pa nekako ima najtežu reč. I onda umesto donese neko ko treba bude odgovoran za to, ko ima najviše znanja za to poput dizajnera, donese neka masa ljudi ili neko ko zapravo samo ima mišljenje i veću platu. Mislim, postoji tehnike managementa za to, a ne znam, ako ste čitali design sprints, to je sprints, vrlo sad naišli na Silent Museum i tako slične tehnike, znači gde, ne znam, ljudi prvo gledaju dizajn bez priče, postavljaju komentare i tada, sve se to da rešiti da na kraju taj ko je, kao što si rekao, najglasniji u sobi, ne izgura svoje mišljenje. Ja imam komentar na kolegino pitanje, pošto je pitao jasno šta ga interesuje. Dizajn komitet po samoj svojoj pojavi je pozitivna po meni pojava, zato što to je znak da je ljudima stalo, ti koji žele da se pitaju, njima je stalo do proizvoda i žele da imaju neki svoj input, ne zato što misle da su oni nešto vredni od drugih, nego zato što im je stalo. To je dobar signal. Međutim, problem dizajn komiteta, po meni malo se iskristalisao iz ove diskusije, je u stvari šta se desi kad smo failovali. Znači, šta se desi, na koga ćemo da uperimo prst? Na dizajnere. A on će kaže, pa nisam ja odlučio. Odlučili ste vi. A u stvari kaže, a on će da kaže, sad će se vratiti taj menadžer njemu i da kaže, zašto primaš ti platu?
O tome se radi. I to je sad glavni problem što je, mislim, malo je, nije crno-beli problem, ovaj, višeslojni je problem i multidimenzionalni, ovaj, nije nerešiv, ali je tu važna dosta disciplina tima i kao što je rekao kolega Dragan, da se tu jasno ustanovi kultura neka, i mislim da je disciplina još isto i možda i važnija od kulture, jer kultura je malo buzzword od ovih dana, ovaj, a disciplina je onako jasno naglašeno šta se očekuje od ljudi i šta se očekuje da oni vrate iz te diskusije. I glavna stvar je u stvari da se postavi odgovornost decision makera, odnosno ko će da odluči i ko će da potpiše, i zbog toga ja opet naglašavam da je, kao što vi ste imali u nekom od timova, pomenuo sam malo pre, ovaj, da taj neko potpiše da se to uradi, i kad on potpiše, znači da je on dao saglasnost i samim tim je odgovoran za tu rundu dizajna ili redizajna ili fičera koji je urađen na određenom mestu. Ovaj, i zbog toga, u stvari, dizajn komitet je u stvari jedna vrsta brainstorminga, negativnog, najčešće, ovaj, jer taj neko ko je najglasniji, ne mora da ima najveću platu, može da ima, ali ne mora da ima, dobija ovaj, na snazi, ovi drugi ovaj, su onako tiši i da povuku se. Ima taj silent muzej, ima i drugih tehnika. Ovaj, ko je čitao knjigu Storm, kako se da zove, poslaću link. Knjiga napisana na osnovu pogrešne postavke brainstorminga. Brainstorming sam po sebi naglašava najjačeg u prostoriji. Game Storming se zove knjiga. Cijela knjiga opisuje tehnike kako se facilituje komunikacija kroz razne vežbe i disciplinu, disciplinovanje tima. Jeste. Da, pa jeste. Treba naći balans između kulture i discipline, po meni, čini mi se. Disciplina zvuči kao balans, da. Točno određuje taj koji disciplinuje. To je tako mi zvuči. Koja bičuje. Koja bičuje. No, može biti. Može biti. U svakom slučaju, moje mišljenje o dizajn komitetu nije nužno negativno, ali je samo potrebno biti pažljiv i stvari znati, pre svega prepoznati kad se to dešava u procesu, najčešće vrlo rano, ovaj, i da se to nekako prevaziđe na načinima koje ovaj, našoj kulturi u timu su ovaj, onako zgodne. Eto. Dragan, što misliš ti? Ajde sad mislim na pitanje kolege. Ne vidim to nešto što možete tek tako da razrešite u svakom timu, zato što imate timove, ono, type A personalities koji će uvijek biti voljni da što više diskutuju. Diskusija jeste na kraju dana znak toga da je dobra kultura, ali ponekad bio sam u nekim situacijama u raznim diskusijama, pomislim, ok, ovi ljudi over-engineeruju. Sad moj refleks je uglavnom da pustim ljudi da to rade dok ne shvate, da se zakucavaju u zid. I da onda imamo što smo naučili, ali ponekad morate da ostavite do znanja ljudima. I sad, nekim timama mislim da je bolje na kraju da ih rasformirate ili prebacite ljude da rade u drugom okruženju ili na kraju dana da možda zamolite osobu da potraži dalje svoj karijerni put ako se vidi da ne funkcioniše. Ponekad je to situacija sa samim timom. I jednostavno, s druge strane imate timove koji su jako efikasni, znaju pre sve odluku i ne ploše se da pogreše, tako da nema jedne menadžment tehnike koja je zlatni metak za svaki tim, za svaku situaciju. Pa može jedna tehnika, jedan predlog. Da. Mislim, to sam nekoliko puta uspeo da rešim na taj način da kad tražim feedback na dizajn, precizno definišem kakav feedback očekujem, a to je najčešće dajte mi feedback u vidu hipoteze, a ne mišljenja. Da, ali ovo ćeš, na primjer, naići... A objasniš im šta je hipoteza, jer ja dobijam feedback, izvini sad, da pojasnim. Često sam dobio feedback, nijedan korisnik neće to da vidi. To je feedback, recimo stavio sam dugme negde ispod dole, nijedan korisnik neće to da vidi. U redu je, to je feedback, svaki feedback je u stvari u redu, da kažemo, ali pitanje je samo da to nije u stvari feedback, to je nekonstruktivni feedback, a konstruktivni je, pretpostavljam, da neće da vidi i onda sad da li ćemo da ga testiramo ili da li nećemo ga testiramo, e to je sad odluka nekog ko je na višem nivou ili bar na istom od mene i da kaže testiramo tu hipotezu ili ne testiramo. Kada eskalira ta hipoteza. Da, ali šta je stvar? Ja mislim da svaki feedback u suštini se meri na kraju dana sa dve metrike. Jedno je koliko je kvalitetan u smislu toga kako je izložen, koliko je provokativna ideja itd. I s druge strane kako je predstavljen.
I kako izvodljivo isto je vaš? Slažem se, ali šta ka čemu idem? Idem ka tome, na primjer, da sam imao priliku da radim sa junior front-end developerom, koji mislim, dečko je divan, sjajan ovako, ali on u svojoj glavi sve uvijek over-engineeruje. I to je u pitanju i kada daje hipoteze. Meni se desilo da, nažalost, sa njim da više puta sam gubio vreme zbog toga što te hipoteze su toliko nerealne. Sad, output toga jeste da je on možda malo naučio više o tome šta jeste realno i šta nije realno izgradnje softvera. Ali, s druge strane, u tom trenutku, možda u nekom drugom trenutku ne, ali u tom trenutku to nije bila baš najbolja upotreba mog vremena za tu situaciju. Tako da, treba čak i paziti koliko zahtevaš hipoteza od nekog u datnom trenutku. Ako radiš sa nekim koji zaista je iskusan, ko zna dobro svoj domen i o čemu priča, da naravno, hipotezama ćeš koristiti mnogo bolju tehniku, dobiješ ono što želiš, nego da tražiš feedback. Ali, ne pali uvek. Moje recimo iskustvo je da neki ljudi u timu mogu da imaju odličan feedback, ali ga ne daju često. Moja neka treća metrika je bila koliko često neko daje feedback. I sad recimo ako neko generalno izbegava, ne izbegava namjerno, nego prosto ne ostaje se možda da ima nešto pametno kaže ili ne znam ja. Ti ako njega nekako izbombarduješ nekom strukturom kao pa je okej, ali znaš, to mi nije, ne znam, a ti zapravo mu smanjuješ šansu da ti sledeći put da neki feedback. U mojom iskustvu, recimo, ljudi iz supporta neće toliko često da ti šeruje on neke stvari koje izađu, ali neće toliko često da ti daje neki feedback, dok ih onako neko baš ne pitaš i po meni treba baš da im pustiš da oni na svoj neki način, šta god da kažu, da ih isprovocira kad vide, bez ikve strukture, ja ću posle da vadim tu strukturu, ja ću posle da ih možda neko potpitanje ili možda možda ću ja da zaključim šta oni zapravo to misle. Ali mislim da po meni treba pustiti ljudima da nekako na svoj neki prirodan način, inženjeri će da budu nekako u kom browseru, kada, šta se nešto potencijalno može desiti. Ljudi supporta će reći, ne znam, naši mušterici su uglavnom tako treba da im kažeš što bukvalno nije moguće. I to ne znam, svako da neku vrstu feedbacka, ja volim tako recimo da radim, da onda posle ja tu kopam. Ali to je malo u koliziji što si malo pre rekao, moram da primetim sad. Zašto? Zašto smo malo pre smo pričali i Dragan i ja i ti o metrikama, metrike su uglavnom kvantitativne, a sad govorimo o kvalitetnom feedbacku što smo dosta zanemarili u ovoj diskusiji. Mislim ta dva treba se naslanju jedna na drugi. Znaš, ljudi, ne znam, ljudi supporta, ne znam šta, ne znam šta su metrike. Ne, samo kvalitativno da razgovaraju, to je okej po meni. Nego ti prosto kaže, ne znam, žali se ljudi, ne vide jednu cenu, ne znam, a mislim da treba njima biti baš onako direktan, tačno šta, koliko, kada treba da plate ili ne znam ja. Ili nešto ako je još možda obskurnije, ali meni je to skroz okej da sad nemaš ti njemu da kažeš kao, ne znam, neko ti to kvantifikuje. Dakle, u koje vreme se to deša? Uglavnom za neke stvari moje pitanje je bilo koliko često si vidio da se to dešava, ne znam, zadnjih 6 meseci, kao okvirno je sad radi neke data science. Ali nekako, kad mi treba kvantitativno, onda ili ja gledam u bazi ili u analitici ili tražimo od data science-a da nešto izvuče, ali mislim, nekako, ne mislim da je u koliziji jedno s drugim, prosto neki ljudi će ti predati tako neki, da kažem, kvalitativni, čak to nije, ne znam da bi, to je kao neki kvalitativni, ali ne toliko feedback, nego iz svog iskustva, iz svog domena, šta oni možda vide u tom dizajnu, šta bi možda trebalo da bude ili tako, ali prosto negdje mislim da treba shvatiti vremenom kako sa kim izvlačiš feedback. Neće svako da staviš ono channel kao ajde sad svi dajte, neće svako da se, ili će neko biti tako štur, pa ne znam, prosto nekako kad naučiš neku dinamiku tima, onda bolje možeš da izvlačiš kakav god neki feedback. Ali opet ja negdje radim glavno tim manjim timovima, sigurno to malo drugačije i ne može baš toliko opušteno u nekim malo većim, neki
ekipama, ali to je moje iskustvo. Ja bih se složio s nekom da kvalitativni i kvantitativni feedback mora da se naslaje na drugi. Ono što meni ponekad pomože jeste da takvim personama sa kojima pričam, pokušavam da izvučem da se naslone na takvi feedback koji više nekako kvantitativnog tipa, tipa, ne znam, ako pričamo sa customer supportom, možda mi pitamo, hej, šta misliš koliko bi procenata naših korisnika imalo veze s ovom metrikom onda, koliko bi manje Zendesk tiketa dobio kad bismo popravili ovaj deo user journey, primjer. Kad je pitanju sales, na primjer, i oni traže nešto, hej, čuli smo naša mušterija traže ovo, ili hej, treba nam da se to ovako uradi, i već ulaze ne samo u to što je problem, već u to što je rešenje. Solution mode, da. Jeste solution space. Ja krenem pitam, ok, evo, može mi daš bar neku grubu edukovanu pretpostavku koliko bi ti to pomoglo više prodaš? Koliko bi nam to podiglo prihode? Da li bi nam to učila naša aplikacija, to je naš software koje što skuplje? Ponekad ljudi imaju neke grube pretpostavke, koje su zapravo vredne, ali to je insight nekog ko se bavi domenom, možda li su tačne, ali daj neku sliku, ako čujete da se ti neki brojevi grubi ponavljaju, to vam znači jeste na nekom putu, ali sa druge strane možda ćete neće, pa nemam pojma da bi nam pomoglo da prodajemo bolje. Onda krenete se pitate, zašto to radim upravo? Zašto bi uložili vreme u to? Tako da, to naslanje kvantitativno na kvalitativno može da bude sjajan način da se izbignu konflikti i da se zapravo dobiješ više insighta. I da budeš proaktivno, zapravo ti ideš i pitaš ih za taj feedback, pre nego što, ne znam, pustiš na stage i kao ono, jednom kao ljudi se pitaju šta o čemu ovo. Mislim da to je isto deo potencijalno ovaj, te priče, da u stvari i pre nego što kreneš da dizajniraš, ja pišem dokumente, pošto ovako volim da pišem i vjerojatno smaram dobro te ljudi, ali negde ih cijem kao, pogledaj ovo, bacim ih komentar, praktično dobiješ ono, feedback i ono što smo na početku pričali kao iteraciju pre dizajna, ono, iteracije neke praviš, razrađuješ. Sad ovde je duše specifično možda kao manji tim, pa onda ja negde sam ono i product manager i dizajner i kao svašta nešto. Ali vratno to drugačije bi išlo opet kad postoje nekako A u kojoj formi pišu to? Acceptance dokument ili nešto u nekoj drugoj formi? Ja sam uzim piše. I imam neke, sad, kao, ono, da kažem, template i to, kao ono, koji su ciljevi, koje neke metrike gledamo i tako dalje. Ali, čini mi se da makro timove s kojim sam ja radio nekako, ne čitaju ljudi to baš tako, bukvalno, sad, pa sad se pitaju za svaku stavku. Nego nekada, neko više voli vidi neki mockup, neko više voli deskriptivno, napišeš. Dosta ljudi čini mi se ne voli ošte čita. Da. Ali mislim da na kraju dana je potrebno naći pravi miks formata za tvoj tim. Ja iskreno nisam upoznao dva tima koji su zadovoljni s tim formatom. Naprimer, svom trenutnom timu uglavnom pišu neki opis nekog feature-a koji je do 3-4 pasusa. Preko toga sam siguran da im jednostavno neće počitati većina. Potom toga ide InVision prototip. Posle toga tek idu user stories, acceptance kriterija, možda linkovih API dokumentacije itd. Ali, na primjer, primetio sam posle eksperimentisanja sa par formata, da na kraju dana tačno postavim naše pitanja. I to mi je neka metrika koliko dobre pitanje postave nakon što pročitaju dokumentaciju. Najstrašnije mi je kad ljudi ne postavim jedno pitanje, jer onda ili ništa ne razumeju ili nisu zainteresovani. Da, to je dobro. Dobro, pošto smo onako prilično zahvatili ovu diskusiju, a i malo nam vreme ističe, da li bi neko želeo iz publike da podeli neku svoju ličnu priču iz ovog domena koju smo opisali na stolici ovako, iz našeg ugla? Verovatno ima, ali... Nema veze sa dizajnom, možda bude nešto ono... Da, možda bude veze sa programiranjem, sa... Ja mogu godinu izvoliti za domenu umetnosti, mislim, u kolektivu sam ali to je tročno i kolektivu. Najčešće mislim to kao, u principu već do toga da se to kao multidisciplinarno je sami tim i ljudi koji učestvuju u tome, nemaju sad neku tu zvaničnu, ona sam kao izvršio, ne znam, primjer umetnost to je završio, ne znam šta, nego smo svi iz različitih potpuno oblasti i odlučili smo se bavim time,
to tako funkcioniše. I funkcioniše, mislim, kao ima nekih tu, ono, kako da kažem, imamo neku vrstu feedbacka. U svakom slučaju, nekako moja ta, kao razmatranje te teme, sad mislim koja je interesantna jako, zato što je to ta postavka kao tog nerazumevanja između nečega što je, ajde sad da kažeš, ono, inicijalna ideja nečega, kako funkcioniš, kao ok, sad neko zamisli, kao ajde, mogli bismo raditi ovo. Ovi drugi koji, na primer, će više da se prepozna u nekom domenu izvedbe, što bi u ovom slučaju bio kao programer, to nekako kako svako hvata na neku svoju stranu i pokušava u stvari da taj proizvod nekako definiše samom sebi. Je dosta interesantan i sad kod nas se to ono, svodi na jednu jako, jako dugačku diskusiju i na kraju dođenje do konsenzusa, ali to je onako prilično jedan naporan proces najčešće i užasno iscrpljujući kao nije skroz funkcionalan, ali s druge strane ne vidim kako jednom malom timu koji se kao zalaže jednu ideju, kako može bude drugačije, osim da su te stvari raspodeljene na način kao ok, ovi radi ovo, ovi radi ovo, što naravno često kao i pokušamo da finišemo, imamo taj neki ono sistem, temporary leader, ono kao ok, sad ono, ti preuzimaš vola i nema, mislim ono, tako zvanu stvari šifre papirne. Ti sad ono, ćeš da složiš stvari kako treba da budu i to je tako, mislim, svi ti ukazano poverenje, kao, ne, mislim, ne, nema sad ono, dogovorili smo se da se tako stvari funkcionišu i to je. E sad, nekako mi se čini sad iz ove vaše diskusije, mislim, koja je super interesantna, nego opet kao jedan postoji pitanje više da li šta je iskustvo većim timom, mislim, kao u kojem, koji broj članova dovodi do toga da se ljudi osjećaju na taj način opušteno da mogu da kao sugerišu šta bi bilo ono bolje, kao da je konstruktivna sugestija ili nije. Jer ovako kad su mali timovi stvarno baš to što ste spominjali, kao da ti ono, navijaš za jednu ideju i logično da ćeš da se ono kao da uvek imaš neki komentar oko toga kao šta bi bilo najbolje zato što je to bitno. A sad opet kad bi se postavilo nešto što je ono, proizvod u kojem nisi stvarno sad kao uključen način, ne znam, mislim ga prema dono to, ne znam, ono, u Tesla Motorsu ono, postoji taj ono, kao entuzijazam da se pumpa, ono, ajmo sad svi živimo za ono, kao, ono, rocket science, ali to nije slučaj, mislim, najčešće, kao kako, kao da imate neko iskustvo u tim kao baš većim timovima, kad ti zapravo si ono, neki ono mali kao zvučanje po celom tom lancu, kao koliko se to dešava i na koji način se tu verifikuje kao taj ono, kombinativni dizajn. Ja sam gledao jedan odličan video skoro gde je opisan, Quentin Tarantino je opisao svoj proces kako snima filmove. Znači, to je dizajn by committee po definiciji. On tu, mi mislimo da se on sad tu pita, da je on veliki umetnik, znači to se bukvalno svi pitaju, on izvlači od svakog maksimum i nekako uspeva na kraju ipak da tu neku master ideju filma koja se obično razlikuje, obično se razlikuje od njegove inicijalne ideje, ali ima tu neku potku koju je on zamislio, međutim, sjajno je, možete da nađete, verovatno ima i na YouTube, ja sam gledao to na nekom privatnom kanalu, neverovatno kako tu stvari, to je stvari design by committee i njegova sposobnost da, je sad transliranu umetnost, ali transliranu i na bilo koji, čuli smo malo pre i na zgradu, čak može da se translira, kako design committee može uspešno da se vodi ka nekom trajno dobrom rešenju. Po pitanju timova, daću ga odgovor malo kasnije, mislim, neću ja, vjerojatno i kolege imaju bolje kvalitetne odgovore, samo da čujem još jedno pitanje. Pa... Nastavno tvoje, on je u suštini, on je taj koji donosi odluku, da? Mislim, ubira ono što, on je taj koji odlučuje koje će primedbe da uvrsti, koje neće u film. Ne uvek. I to je isto zanimljivo. Ne uvek. Nekad jednostavno i producente nisu nivo koji. Nekad je i glumac ima veliki utjecaj na njega. Pogotovo imamo u vidu face koje se snimaju s njim. Sada ću se opoštovati, možda je to u stvari kao design script, da je kao imaš jedan koji... Moguće, da. Mislim, da. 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 Da.
Da, da u principu da, ali do sad se nije desilo. Ovaj, šta imate, kako imate vi ovaj, iskustvo sa većim timom? Ja imam iskustvo sa jednim timom 1000 ljudi, a u kojem sam bio baš jedan mali, mali deo, ali nisam imao uvid u to kako one funkcionišu, tako da nemam neku praktičnu priču da vam ispričam. Mislim, vjerojatno, Dragan, možda je... U suštini, ja sam uglavnom radio u firmama gde sam zapravo imao uvid u ceo proces, to su bile firme koje su imale 10.000 ljudi. Ja sam kodirao u firmi koja imala negde oko samo 6 inženjera, ukupno, ali tu jednostavno imam to što se dešava između linijenja. Vi dobijate jedan mali komadić koji treba da izvedete i s onda nisam vidio kako je ten proces, sam nikad upoznao dizajnera koji su radili za toga. A i drugi strane, što će gledati što bi u krajnju uđe stavio proizvod. Ono što mislim da je najbolje, ako je to moguće zvuči, jeste da na kraju dana ti nećeš uvijek praviti Teslu ili nećeš raditi za SpaceX. Ma, čitao sam i tu ima nezadovoljnih ljudi zbog radnih uslova. Da, ima ih mnogo, da. Ali, mislim da je uvijek vredno pojasniti tvom timu šta oni rešavaju. Naprimer, gradio sam pre nekoliko godina aplikaciju za accounting. Sad računovodstvo, možete zamisliti da to nije najviše seksi stvar na kojoj možete da radite. Klasičan data crunching. Pa, ne baš klasičan, bilo neke automatizacije, ali poenta je bilo to da programere koji smo zaposlili za to, oni su svi maštali da ćemo biti sad neki hakeri koji celu noć kucaju po terminalu i onda sede i gledaju formule za obradu faktura i kreću razmišljaju šta radi sa svojim životom. I ja sam onda probao da ih motivišem, da bi što sam ih zapravo, pošto smo radili internu i eksternu aplikaciju, imali smo interne korisnike računovođe koji su radili u toj firmi, jedan dan su me mrzali zbog toga i stavio sam sve programere, rekao, danas ste vi računovođi, danas ne programirate, danas sedite sa njima, gledate što oni rade i pokušajte preuzmeti deo posla od njih. Trojica, njih četvorice su zapravo se primili na to i kada više razmišljaju, aha, ovo zbog toga smo radili tako, dok jedan od njih je sutra krenuo da im nudi časove programiranja, jer citiram, ja bih se obesio da radim njihov posao i mislim da oni treba otkrenuti da se bavim nečim drugim. Sad, to je bilo malo nevaspitano s njegove strane, pokušao nam da objasnim zašto je računovodstvo potrebno u svetu, a ne samo programiranje. Nisam siguran da je razumio dan danas. Ali poenta je bila, što sam barem uspeo sa ostalima, na kraju dana možda i malo s njim, i da predstavim problem koji on rešava, i da kad dobiju bug u Jira ne vidi, jao, tiket koji moramo što pre da sredim, vi ćete vidi zapravo da on pomaže nekome. Možda to nije najveći problem na svetu, možda nije najglamorozniji problem na svetu. Ne možemo svi da čistimo plastiku iz okeana i da spašavamo malu decu u Keniji. Mislim, možda bi mogli, ali kapitalizam funkcioniš tako, neće ulazi raditi to. Ali stvar je u tome da ako nađeš način da objasniš nekome zašto on to radi, postoji se uvijek kako to nekom pomaže na mikro nivou, i nađeš način da ga motiviš i da krene da razmišlja o tom korisniku na kraju dana, makar to bio sistem admin, DevOps, šta god, mislim da će moći mnogo bolje da motivišeš ti. Ja radim u fintechu, radim u software koji se služi za trgovanje finansijske institucije itd. Masa ljudi ne može tek tako se poveže sa tim, ali na kraju dana ako ja mogu da objasnim da će vam nekome ko sedi u call centru i pokušava manje sati da proda, olakšati život i malo bolje poboljšati to što radi, mislim da to bar neki mali trenutak inspiracije koji svako može da razume. Taj trenutak empatije. Stijel ti, Darko, nešto? Kad je u pitanju moderna, sad trenutno fancy reč, digitalna transformacija, i imamo sad situaciju gde neki manualni procesi se digitalizuju i transformišu, ili se digitalizuju, ili se transformišu, ili jedno i drugo. I to znači da mi, ili se priča o tome, to je treći slučaj, imamo situaciju da imamo gomilu nekih problema koje ljudi rade ili manualno ili polumanualno i tu imamo šansu da kao dizajneri u tom research delu koje svi često zaboravljamo, da snimimo, bukvalno snimimo telefonom ili porukom ili zapišemo šta ti ljudi pričaju i šta ti ljudi rade i da to što smo snimili i da to što smo dokumentovali na terenu, znači ne uz monitor ili u kafiću uz laptop, nego na terenu, da priključimo to Jira ticketu i da tako dobijemo tu srž empatije koja nam treba. To je meni tehnika koju sam često ranije koristio u nekim timovima, u nekim proizvodima, koja je za klasu povećavala taj odnos svakog člana u timu Product Lifecycle po na osob, da se približi problemu na taj neki humaniji način. Jer on kad vidi nekog da se muči sa nečim,
on će drugačije pristupiti problemu nego da pročita 3 ili 4 pasa, kao što si rekao, storija. Jer on to gleda kao funkcional requirement, ja sam jedan deo trake i to radim i onda predajem nekom drugom. A ovako je on uključen i na neki način može da kaže, video sam kako neko sa nečim muči ili ima neku, nešto mu se ne dopada ili u procesu nije optimalno to što radi, i mogu da delujem na način na koji ja mislim. I plus što može da donese i na neki način izmenu tog user storya, izmenu tog requirementa, što opet dovodi komiteta, ali to je sad na neki pozitivan način. Da, ali što je zanimljivo, postoji jedna mračna strana toga, te digitalizacije, zato što masa automatizacije, mislim, čak i neki ljudi s otrovi, koji su ja prije su dovodili do toga da ljudi ostaju bez posta. I onda... Ljudi su šivaće mašine spaljivali u 19. veku, pa na kraju i danas i sad, ne šiju više ručno. Ono što je moj argument uglavnom u tim situacijama jeste, ok, možda će naći neki posao koji je zemljiviji, koji zahteva više kreativnosti ili nečega, ali čuo sam neke argumente, baš u nekim trenucima da su ljudi baš bili ok, ja ne osjećam da činim nešto dobro sada. Pa, mislim, treba da... Jedna transformisati u društvu, recimo, gde tržište ne postoji, gde znaš da ljudi neće naći posao, neće moći da se čak da se osmoji, ne znam, prekvalifikuju, ne znam šta, oni tu niste vi godine, mislim, a nego prosto nema tržišta, nema podrške države, jedno je raditi tu transformaciju, a drugo, ne znam, nekim razvijenijim društvima, pa sad ti neke stvari... Sistemski rešavaš, da. Rešiš i onda kao, ali znaš da realno tržište može da sam bude sa temo ljude, ali da, mislim da je to... O, dobro, generalno, kako te ovdje smo se niko ne vodi time, tako da sad smo otiši već predali. Da, da. Priča, skoro za sebe sad, da. Dobro, ljudi, da li još neko ima neku priču da podeli? Jedan pitanje, kao protiv komiteta, koliko propagirate da, recimo, dizajner učestvuje u sam proces istraživanja? U smislu da lakše argumentuje kasnije zašto. Mislim, to neophodno. Da, ne znam kako, zapravo proces dizajna zapravo je meni nekako čudan polazeći od toga da ne znaš ništa, to jest da malo znaš. Jer onda kao kako ti zapravo odlučuješ. Sad ne moraš da uvek u svakom timu, teško je sad da radiš neki user research od par nedelja. Nekad imaš bukvalno jedno popodne da nešto nekako saznaš, iskopaš. Ako si nekom onom timu, mora brzo da se kreće, ti bih hteo nešto da izvučeš. I tad nekad možeš da nešto se snađeš. Pa čak to je bilo ono, da sam u kontaktu sa dvoje korisnika koji su, ne znam, power useri, ti radiš nešto za taj segment, možda ih ono pošalješ. Ja sam tako recimo slao, mislim što niko neki research, ono duboki, ali pošalješ mock-up nečega ljudima koji znaš da koriste dosta. To je testing, mislim to je malo... Nije testing zato što bez ikakvog ono kao je sad prođi kroz to što su ljudi koji voze, pacijenta, što im može da pogleda i da ti nešto... Odgovor, da. Ali čak i tako nešto sitno je bolje nego da nemaš ništa. Jer možeš da vidiš iz odgovora koliko im je nešto bitno, da li kažu kao, uglavnom će ti budu pozitivno nastrojeni jer neće da se sad kao konfrontiraju, ali možete je proceniš iz odgovora, a možda ima još neku sugestiju. Dakle, mislim da neko ići bez ikakvog je neodgovorno, ikakvog researcha, ali obično kad se kaže research, misli se kao, jo, to je sad nešto kao... Ovo je organizacija ti neće dozvoliti, ne samo što je dogovorno. Mislim, ne kažem možda ne u smislu procesa, ali kad tad će te onda neko sažvakati u nekoj diskusiji i onda će sam sebe onako klepiti po ramenu i reći ok, možda ne treba da se ovako najbolje opustim. Mislim, u nekoliko startupa sam video takvu situaciju. Znači, odgovor je da je u principu idealna situacija da dizajner bude uključen od početka u proces izrade proizvoda, što često nije slučaj. To se slažemo svi, dobijemo neke specifikacije, izbacimo neke prototipove i to je naša funkcija, ali to može i bolje. Pa i tada mislim da je odgovornost dizajnera da traži. Ako dobiješ neki brief gde piše treba da napravi moj ekran i tu treba da je neki proces, ti moraš da razumeš bolje
kome to praviš, onda pitaš ok, kome tačno pravimo, daj mi neke podatke iz njihovog user flowa, daj nešto iz analitike, daj mi, ne znam, da li su, koliko su procenta njih na mobilu, da li ako je, kod mene recimo oko 75% na mobilu, znači onda neko, to ti je vrlo jasan kontekst koji moraš da ovaj, uduš obzir. Ako ne dobiješ to, ne možeš samo da uđeš i kažeš, dobro, evo ja sam ovo isporučio, i kao, daj mi sledeće. Nego je tvoja odgovornost da zapravo naučiš, da isporučiš sve što možeš pre nego što kreneš. Ne samo da bi se nešto ogradio, ne samo da bi se ogradio kao, eto sad ono mislim nešto, nego prosto da, kao to je, ti praviš dizajn, mislim, tebi treba da razumeš kome to radiš. Znači, ja bih se samo nadovezao da smo kod uloge dizajnera koji je njegov udeo u celom tom procesu. Malo čas je spomenuo da je po tvom mišljenju mora njegov dizajner zna da kode. Da, malo sam pretrao, ali da. Ok, to je neka potpuno druga tema. Hoću samo da iznesem svoje mišljenje da dizajner, pored svog dela posla koji radi, definitivno mora da ima afinitete ka nekim drugim stvarima. Po mom mišljenju, to je razumevanje biznisa. Mislim da dizajner mora da razume koliko korisničke potrebe, toliko mora da razume biznis za koji radi i da u tom trenutku može da napravi velike progrese, da napravi pravu stvar. To je istina, to je tema za sledeći meetup. Jer mi se kao dizajneri dosta bavimo userima, a ne razumevajući biznis. I onda, mislim, a ja kažem sad svoje ime, i to je velika greška, zato što ako ne razumeš biznis, a razumeš usera, to je samo pola puta, a ceo put je da razumeš kompletan life cycle. Baviš se, da. Samo što kao nesvesno, kao ti odlučuješ nešto, praviš neke odluke, utičeš na biznis, da. Samo nisi svesan, da, a treba budeš svesan od početka. Ljudi, hvala vam mnogo, došli smo do kraja ovog viđenja, hvala na konstruktivnoj diskusiji, hvala kolegama i vidimo se na nekom sledećem okupljanju u septembru.